Prvo od aktivnosti koje su usmerene još dugi niz godina je analiza zemljišta. Znate da je upotreba đubriva treba da bude racionalna, posebno prošle godine, a i narednih godina, nadam se, zbog, svi znamo, zbog visoke cene đubriva. Znači, ne treba bacati đubrivo bez ikakvog analize zemljišta. Prvo i osnovno što radimo već godinama, to je analiza zemljišta. Zatim obrada, zatim biranje hibrida, sorti, recimo sorti pšenice koje preporučujemo za naše područje. Onda zemljište, tip zemljišta, gde se nalazi ekspozicija parcele, zašto će da koriste tu pšenicu. Sve su to planovi i uslovi kako možemo da poboljšamo i prinos, a i racionalno korišćenje sredstava u poljoprivredi. Hoću da kažem, ne treba da se poljoprivredni proizvođači treba da imaju unapred neki plan šta će i kako će da koriste, šta će i kada će da rade, i na osnovu toga da to sprovode od početka do kraja jednog procesa proizvodnje. Trudimo se kao služba, i ja i moje kolege, da ukažemo na sve negativnosti i da im kažemo da nije poljoprivreda kao pre 30-40 godina, napredovala je poljoprivreda kao i sve ostalo, i treba da se dogovaraju i da imaju plan. Naši poljoprivredni proizvođači često reše da poseju ono od danas do sutra. To neće moći, mislim sada više neće moći, zato što moraju da naprave plan. Proizvodnja treba da je jeftinija da bi mi se isplatila. Posebno za proizvođače koji koriste to u mlečnom govedarstvu, da bi zatvorili jedan proces proizvodnje tog mleka, oni moraju da imaju jeftiniju stočnu hranu da proizvode. Tako da se trudimo da im ukažemo na njihove greške i trudimo se da im preporučimo i određene, ja vam kažem, hibride, sorte pšenice, koja đubriva na osnovu analize zemljišta.